Na Vidovdan 28. juna održana je četvrta po redu sednica Skupštine opštine Ub u 2013. godini. Sednica je održana u sali tehničke škole. Najviše je bilo reči u vezi saveta mesnih zajednica. Na današnjem redu je bila odluka o načinu izbora saveta mesne zajednice. Znači, prešli smo na izbor mesne zajednice putem, na tajnim glasanjem putem kutija, bliže definisali sam način izbora, kandidovanje kandidata, znači budućih članova saveta mesnih zajednica, a to sve u pravcu izbora mesne zajednice, pre svega u naseljenom mestu Ub, koje već nije bilo mesna zajednica 10 godina. Ove godine, a i narednih godina, uglavnom sredstva iz NIP-a će morati da se konkuriše na predlog mesnih zajednica. Znači, oni projekti koje mesne zajednice iniciraju, to će i morati da ide na taj način u NIP-u. Nekoliko tačaka odnosilo se i na rešavanje određenih pitanja vezanih za javna preduzeća. Ostalo na dnevnom redu, imali smo izbore nadzornih odbora javnih preduzeća za naša tri javna preduzeća, direkciju Komunalno Đunis i Energo Ub. Po novom zakonu o javnim preduzećima, umesto upravnih odbora, sada postoje nadzorni odbori i to je to. U principu to su bile najbitnije tačke dnevnog reda. Skupštinu smo brzo usvojili. Donošena je odluka o bratimljenju sa još jednom opštinom u Sarajevu, istočno Sarajevo, tako da na ovoj sednici Skupštine opštine neke formalnosti smo zadovoljili. Sada je na redu letnja pauza, a na narednoj sednici mora se usvojiti rebalans budžeta. Bilo je potrebe za rebalansom već sada, ali zbog samog punjenja budžeta i nekih problema koji postoje na određenim pozicijama u budžetu, više pokazatelja i više nekih informacija gde šta fali i oko nekog prepakivanja imaćemo do septembra i septembar je neki krajnji rok da usvojimo rebalans. Na sledećoj sednici također će biti reči i o kopu Radljevo. Ono što se sa inženjerske tačke već definisalo, to je Radljevo je dobilo prioritet u odnosu na ostale kopove, a to u Ubu život znači oko zapošljavanja, oko statusa, oko punjenja budžeta. Ono što sledi, to su neke odluke za zelenim stolom, a to je status preduzeća i ostalo. Ja ću se kao predsednik Skupštine boriti na ovo telo, Skupštine opštine Ub, donese neke zaključke i ocene i usmeri i organe opštine UB i Kolubaru i EPS-a ka donošenju nekog strateškog dokumenta koji bi regulisao status opštine UB i status buduće kopa Radljevo, da ne ispustimo sve ono što UB treba da dobije u narednim godinama. I tu je velika opasnost, tu je veliko jako lobiranje. Trudit ćemo se da UB dobije za Radljevo i status preduzeća, da dobije i investicije koje će doći na UB, dobije i zapošljavanje, i to je ono što kažete, što je najvažnije. Naredna sednica Skupštine opštine UB nakon letnje pauze biće održana u septembru.